Da li je to nešto što ste iskušali, imate neki lični doživljaj, imate bilo kako lako došlo do te stvari? Sve što što htjela da prosto promislite vi još jedan posao od našeg razgovora, sami te način možda ih ovoga. Ili možda samo imaju uslov. Ili da napravimo ceo krug pa da se onda vratimo. Predstave sve traju predugo. Došli smo do jednog prolaza i vam Šta je to nešto vaše koje se osjećate? Čemo da? Ili ne rekao što ne želite nešto kažu? Mislim, koji smo gledali to zapravo topovanje njihov film i sa tim kadrom. Ne samo pretpostavkom da postoji problem. To je samo posao. Izgubili ste taj jedan mogući dramski kompleks. Tek kada smo kasnije dodavali šta smo... Ne treba shvatite kao bilo kakvu, čak ni kao neki